revizor, državni revizor? Pa ne znam ko kontroliše. Neko kontroliše verovatno. Odbornici i eventualno skupštinske inspekcije ili komisije republičke, već kako. Trebalo bi ministarstvo za, kako se to kaže, ne za opštinu, nego za ministarstvo nadređeno za opštinu Srbije, ne znam kako se zove to tačno ministarstvo, zaboravio sam. Pa trebalo bi da su neki republički organi. Pa mislim da to iz Republike kontrolišu, da ima komisija koja trebalo bi da kontrolišu, da se zna koliko je potrošeno. Mi iz Republike isto dobijemo sredstva, sve opštine dobije i lokalne samouprave. Po isteku kalendarske godine, odnosno budžetske godine, Odeljenje za financije pristupa izradi završnog računa budžeta. To je izveštaj koji u stvari pokazuje koliko je sredstava lokalna samouprava prikupila i za koje namene je ta sredstva utrošila. Izveštaj se dostavlja Skupštini kao najvišem organu lokalne vlasti, ali završni račun podleže i eksternoj reviziji koju vrši Državna revizorska institucija.